Boga mi je, ja miriše ovo da će kiša. Moram da unesem sušilicu bar unutra, ovdje u predsoblje. Ovaj će sve da mi poskida. Krpe. Ne, ali ja ću da zatvorim ova vrata, njega neću tamo da puštam i onda neće. Stavila bi u hodnik, ali ti ćeš biciklo možda da izađeš negde, nećeš moći od te sušilice da prođeš. Onda ću da ga stavim ovdje.